U želji da postanu in, Marijana i Anđelka otputovale su najzad van Beograda. Što smo mi došli ovde u Šabac? Samo mi objasni. Zato što je Maro vreme da postanemo in. Što u Šapcu? Zato što su sad sportisti in, razumeš? Zlatni momci, srebrni momci. Shvataš? To je sad in. I zato smo mi došli u Šabac. A mi nismo došli na Vašar. Na kakav bre Vašar? Pa znaš ono u Šapcu na Vašaru ili tako nešto. Hoćemo mi Šabac na Vašar? Hoćemo. Nećemo. Zašto? Imam tetku iz Šapca koja će da nas upozna. A tetka ti je sportista? Ne, nije, mislim, nego zna Veselina. Ko ne zna Veselina Vukovića? Vukovića? Pa normalno, ajde, čeka nas čovek. Selektora Veselina Vukovića locirale su u njegovom matičnom klubu Metaloplastika. Evo ga. Veselin Vuković, selektor. Selektor. Stigli smo. Još samo da ga prepoznaju kad ga ugledaju. Vidi ono. Vidiš, to je zgodan čovek. Kakav je? Šta ti gledaš, bre? Ti si udata, pusti mene. Dobro, čekaj, ne mogu da verujem da smo ispred selektora. Hoće on Anđeo nas da selektuje? Hoće, Maro. Dobar dan. Nama ga treba gospodin Veselin. Vuković. Selektor. Tu je. A gde? Kad će da dođe? Tu je, sedi. Gde sedi? A vi ste! Vi? Joj, izvinite, molim. Ti reče da ga znaš. Pa ne znam, novi ga čuva. Čula si unutra, izvinite, molim vas, ona nije baš... Dobar dan, dobro večer, ja sam Marijana. Veselim, drago mi. Mi smo došli kod vas, zato što ste vi najbolji i hoćemo i mi da budemo takve. Pa ako možete negdje da nas selektujete. Ne, ja sam mislila da se mi malo družimo samo da vidimo kako ste vi to od naših momaka napravili najbolje u Evropi, razumete? Da i mi isto budemo najbolji. Druge. Izvolite, sedite. Svakom velikom vođi prva lekcija je i najvažnija. Koliko ste pametne, moram saznam malo, i to je vrlo važno. Pa kako ko? Da bi se plavuša, crnka... 2 plavuše. Evo ovako da krenemo. Šta ste poslednje pročitali? Pa, juče izašao poslednji story. Vidi se da je plavuš. Ja sam, na primjer, posljednje čitala Vogue i to na italijanskom. Ja se pripremam sad i čitam šta da očekujete dok čekate bebu. Na srpskom? Na srpskom. Recimo, jeste čitali Pekića ili Kastanedu ili Lazu Lazarevića? Meni se ogulio laksanok. Izvinite, molim vas da vidite. Pa, problemi non stop. Kako je vaša filozofija životna, zato me interesuje šta čitate. Pa dobro, imamo i mi neke filozofije naše. Evo, ja, na primjer, se vodim time, ako kaniš pobjedit, ne smiješ izgubit. Ili, na primjer, bolje uvijek pobjedit nego kad izgubiti. Tako je. Ili imam jednu, ova mi je omiljena, bolje biti bogat i uspešan sportista 100 godina nego siromašan i neuspešan sportista 7 dana. Bolje nečasna pobjeda nego častan poraz. A ne, čekaj, to nije deseterac. Ti si to nešto pobrkala. To ona čitala hrvatski prevod, nešto je pobrkala. Kad pomenu smo Hrvate, ta pobjeda mi je najdraža u životu jer je bila na Svetog Savu u Beogradu pred 20.000 ljudi u areni. Anđelka i Marijana svojim prisustvom uveličat će program vežbi za mlade rukometaše. Pa, ko zna, možda će dati i svoj doprinos. Ma daj, ovo je bre prosto ko pasu. Ma da. Ne znam što oni to vežbaju. Ja sam završila folklor više 8 godina. A ja sam imala jednostavan život isto godinama. Ti si stara seljanka po selu, bila ono. Da. Gle ovo, laganito. Ma daj, ne mogu da verujem da oni to što i vežbaju. Ma to ćemo mi ovako. Ćemo mi to tu. Izvinite za prozor. Izvinite, ja sam, levom sam gađana, znači sam desno. To je zato što je trudno. Ostavite kontakt. Telefon da vam damo? Ne, telefon provjerati. Žiro račun. Pa nije za prozor, nego mi žao što kolo ne znate za u zemlji Srbije. Pa jeste, sve sam ti rekao, treba više vežbe. Najzad, treća lekcija, skok-šut ili šut-skok ili... Ovo zove skok-šut, ja? Ma daj.
Vidi kako je strava. Oni skaču kao na neki vodeni krevet. Ja, sigurno mnogo zanimljivo i udobno. Ja ću to da radim. Ali ja, Maro, ne sam sad da skačem ipak. Ja ću da budem golman. Samo moram se da zaštitim, baš onako. Da ti se zaštiti se obavezno kad se nisi štitila kad je trebalo. Evo me, spremila sam se, daću ti go! Hoćeš, ali malo teže sad, ajde. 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 Maro, snađi se! Halo, ljubavi. Nisam dala nag. Šta, pa nepristojno je da kažem go, bolje da kažem nag. Kakve smo bili? Kakve smo bile? Kako mislite? Pa, vi nas možete negde da selektujete ili ne? Mislim, kako bismo mi ulogu tu imale uopšte? Možda da malo razmislim. Hoće li se Veselinov san pretvoriti u noćnu moru samo njemu ili... Zašto je ovde? Ćao. Samo to? Veselin je pokazao da je selektor od integriteta. A znaš šta, možda je to zato što je on selektor muške reprezentacije, a mi smo Maro žene. Mislim da je ženski sigurno bio nas uzeo. Znaš? Misliš selektovao? Pa da. A nemoj se brineš. Ne treba klonuti duhom ni kada je poraz izvestan. To je slogan pravih sportista, ali ne i Marin i Anđelkin.